mislim da smo prvo poluvreme dosta kontrolisali utakmicu i imali neke izgledne šanse da povedemo ubedljivije. Međutim, nismo ih ostvarili i kasnije u drugom poluvremenu opet dobro smo počeli, iznudili taj penal koji smo promašili i posle toga generalno smo izgubili stabilnost, izgubili konce igre, što ne sme da nam se dešava. I samim tim, kažem, Zlatibor je diktirao, ajde kažem, ritam u nekih drugih 35 minuta do 30 i zasluženo su izjednačili. Mi moramo da budemo bolji od ovoga, bez obzira, kažem, i na te promašene šanse, penal, moramo da budemo mnogo bolji ako želimo da igramo značajniju ulogu i ja verujem da ćemo biti već u narodnoj utakmici. Istina je da ušli smo mekano, bojažljivo, sa previše respekta prvo poluvreme i to se odrazilo dekoncentrisano, da je iskreno i mogao Spartak da vodi 2-0 već prvo poluvreme, da nas matira da završi utakmicu. Posle sa izmenama gde sam uveo i drugog špica, da iz 4-1, 4-1 smo prešli 4-4-2, pa mogu reći da smo se trgli drugo poluvreme, ali imali smo i sreće što Spartak nije iskoristio penal, moram reći, ali opet moram da pohvalim želju i hrabrost mojih igrača gde nisu pali, možda ih je taj penal što nisu postigli podigao, tako da smo izjednačili i imali smo još nekih dešavanja, u 16 metara bilo je, ali za nas je veliki bod, prvo kolo, Spartak je, tabela pokazuje sve, mi smo pod mnogo većim psihološkim pritiskom. Neću da kažem da Spartak nije bio, ali oni su uigrana ekipa, igraju zajedno, nisu mnogo jesenas imali promjena, zimu su stvari, tako da mi imamo dosta novih igrača koji su, bile su male pripreme, 4 nedelje, imamo i nespremnih igrača, treba to uigrati. Imamo početak prvenstva, u stvari za nas je svaka utakmica finalna utakmica i na psihološkom planu će nam mnogo značiti ovaj bod protiv dobrog Spartaka.